maturanti mačvanske srednje škole sa tolerancijom. Od rođenja do zrelih godina čoveku je često potreban podsticaj da zdravije živi, napreduje i bolje se osjeća. U savremenom konceptu zdravih stilova života zdravlje je samo po sebi cilj. Uz interakciju mališana u predškolskoj ustanovi Slava Ković, povodom Svetskog dana zdravlja priređene su prigodne aktivnosti o važnosti higijene, pravilne ishrane, razvijanju i održavanju psihofizičkog zdravlja u detinjstvu, ali i tokom života. Medicinska sestra na preventivno-zdravstvenoj zaštiti iz ove ustanove, Ana Jesretić, zajedno sa Snežanom Pavlović, patronažnom sestrom iz Doma zdravlja Bogatić, razgovarali su sa predškolcima o ovoj važnoj temi. Starija vaspitna grupa iz predškolske ustanove Slava Ković sa vaspitačicama Zoricom Stekić i Draganom Ercegovčević trenutno realizuju projekat Sačuvajmo zdravlje, kojim se kroz stalne radionice deci na kreativan način približava značaj zdravih stilova života. Na dečiju inicijativu mi smo omogućili deci da kroz Sačuvajmo zdravlje se oslobode nekih strahova svojih i da možda i nešto nauče novo. Danas je Svjetski dan zdravlja, pa smo mi na ovu temu odradili pranje zuba, ličnu higijenu, upoznali se sa zanimanjima ostalih zdravstvenih ustanova i omogućili deci, koliko je u mogućnosti, da ustanove prikučimo, one koje su bitne deci za zdravlje. Kao što su apoteke, išli smo do apoteke, gde jedna majka od našeg deteta tu radi i ona je nama izašla i učinila nam to zadovoljstvo. Deci saopštila neke značajne stvari o tome kako čuvati svoje zdravlje, podelila poklončiće gde su deca zadovoljno obratila u vrtići. Svetska zdravstvena organizacija je rekla da slogan ove godine bude gradimo pravičniji, zdraviji svet za sve ljude na ovom svetu. Tako da upravo ćemo govoriti na temu zdravlja. Biti zdrav, to nije samo da nismo bolesni. To je mnogo, mnogo više od toga. Kad smo zdravi, kako se mi osjećamo tada? Ko želi da se javi, da mi ispriča? Aha, kako se zoveš ti, Lutko? Una. Ajde, Una, kad si zdrava, kako se ti osjećaš? Srećno. Srećni smo, tako je, lepo raspoloženi, veseli, imamo volje, imamo osmeh. Onda smo iskoncentrisani da svakog dana učimo nešto novo i da otkrivamo svet oko nas. Da smo učili u vrtiću i naučili nešto novo. Pa naučili smo da se lepo igramo. Tako je. I da lepo crtamo. Da lepo crtamo. Da pišemo i čitamo. Ja sam sad stekla utisak da znamo i da čitamo i to je za svu pohvalu. Tako je, znači kada smo zdravi, lepo smo raspoloženi i biti zdrav je zapravo mnogo više od toga da nismo bolesni. Kad je zdrav, čovek ima 1000 želja, a bolestan ima samo jednu, a to je da ozdravi. Tako da, zdravlje je najveće bogatstvo koje svako od nas ima, ali zato mora i da ga neguje. Kako mi to negujemo svoje zdravlje? Šta vi mislite? Izvoli. Mogu ja da kažem šta je zdravlje? Izvoli. Zdravlje je tada kada mi nemamo nikakvu bolest. Tako je, a da se pritom i lepo osjećamo da smo zadovoljni, srećni, da imamo uspeh i da se veselimo svakome danu. I da bismo mi gradili, čuvali naše zdravlje, jako je važno da dosta vremena provodimo gde? Na polju, tako je, na... Ja da kažem šta je zdravlje. Izvoli. Zdravlje je kada jedeš voće i povrće. Bravo. Kada boravimo na suncu, na čistom... I kada smo uvek veseli i srećni. Tako je, bravo. Kada boravimo na suncu, na čistom vazduhu, kada smo pored reke, odnosno vode, i mi tako negujemo svoje zdravlje.
Međutim, sigurno sam da neko u vašoj porodici, deke, bake, puše cigarete. Mama puši cigarete! Ili neko konzumira i alkohol. Moj tata puši cigare, dada i papa. I sad, ako se desi da ti boraviš u zadimljenom prostoru, da li je to zdravo ili nije? Ne. Baš tako, nije zdravo i jako je važno da mi mladi, da vi mladi, da biste porasli svi veliki. Jel svi želimo da porastemo zdravo i veliko? Da! Da boravimo u svežem prostoru, odnosno prostoru bez duvanskog dima. Jer time smo mi negde onda pasivni pušači i time štetimo svome zdravlju. Evo, zajedno smo pročitali da ovde piše čistoća je pola zdravlja. Zato da bismo bili zdravi, jako je važno da vodimo računa o ličnoj higijeni, ali i higijeni prostora u kom boravimo. Kada kažemo lična higijena, mi ujutru kad ustanemo prvo šta uradimo? Umijemo se, operemo zube. Tako je, toplom vodom. Umijemo se i operemo ruke. Bravo. Obučemo čiste stvari. Tako je, nokti treba da su nam čisti, uredni, kratko podrezani, jel tako? Uveče treba da se šta? Istuširamo, bravo, odnosno okupamo. Moramo da operemo kosu da ne bi imali vaške. Tako je, bravo, jako je važno da naša kosa bude uredna kao i nokti, da uveče kada legnemo se istuširamo, ponovo operemo zubiće, obučemo kako? Čistu? Pidžamu. I legnemo u čistu postelju. Prostor u kome boravimo, jako je važno da je čist, uredan, provetren. Sve su to faktori koji utiču na naše zdravlje. Ali temelj, pričala nam je drugarica, zdravlje jeste pravilna ishrana. Za vikend ja jedem jaje i jedem salat i rotkice, a kad je noć ponekad jedem plazmu i mleko. Odlično. Žitarice su jako važne za zdravlje, kao što su hleb, pri čemu integralni je zdraviji, onda pirinač, testenine. To su stvari koje vam daju snagu da vi možete da trčite, da učite, pa i da upoznajete ovaj svijet. Šta još poznajemo od zelenog povrća? Grašak. Krastavac. Koji srdani junak jede spanač pa je jako snažan? Mornar Popaj, kakvi su njegovi mišići? Ogromni! Ogromni, snažni. Dakle, to povrće ima dosta vitamina i minerala i ono štiti naš organizam. I čak pa i kivi. I kivi je takođe, ima dosta vitamina C. Štite naš organizam da ne možemo lako da se prehladimo, odnosno time štitimo svoje zdravlje. Narančasta boja je isto od povrća i voća jako zdrava. Šta poznajemo narančaste boje? Šangarepa, pomoranđa. Pomoranđa. Šangarepa. Bravo. Pa i paprika onako rumena. I bundeva. Bundeva, odlično. Sve to je jako zdravo za našu kožu i za naš vid. Ali isto tako za zdravlje je važno porodični ručak, porodično okupljanje. Da li mi jedemo zajedno u krugu porodice? Ja da! Nekad jedem sama, tako i radno, pa nekad jedem više. Nekad i sama. Ja? Luk! Luk, bravo! Izvoliti. Ja pametim mamu, i bratom. Eto, porodično okupljanje, zajednički porodični obroci su nešto što nas veseli, čini srećnim, a samim tim onda jača naš organizam i pozitivno utiče na naše zdravlje. Mi jedemo voće i povrće da bi bili zdravi. Tako je, da bismo bili zdravi, jedemo dosta voća i povrća. A slatkiše da čujem? Da budemo iskreni? Ja jedem. Ne jedem? Kad jedete što kaže? Ima li iskreni? Ja. Samo ponekad. Samo ponekad.
ponekad. Eto, da kažemo šta je tu važno. Jedemo svi slatkiše ponekad, ali je važno da nam to ne predstavlja glavni obrok, odnosno da ne zameni, recimo, ručak. Mi možemo da se zasladimo nekim slatkišem, to je poslastica, ali nikako pre ručka jer bi se time zasitili, a to baš i nije zdravo. I onda ništa ne dobijamo. Mlijeko... Recite, kada dobijete slatkiš? Ovdje u priču. Kada dobijete slatkiš? Dobijemo slatkiš! Kao nagradu za... Prazan? Kani! O, bravo, to je zaista za pohvalu. Mlijeko, jel volite? Da! Jel svi pijemo mlijeko? Da! Preporuka je 2 šoljice mlijeka u vašem uzrastu upravo da bi vaše kosti bile snažne, a pored kostiju također i zubići. Znači, mlijeko sadrži taj kalcijum koji jača naše kosti i zube i čini ih zdravim. Tako da preporuka je da svi pijemo mlijeko, ali često čujem da vaši drugari vole čokoladno. Kakva je situacija kod vas? Čokoladno je od mrvljene čokolade i onda to ne može da bude tako zdravo. Bravo, tako je. Upravo zato što šećeri nisu zdravi. Da. I onda ne možemo reći da je čokoladno mlijeko zdravije u odnosu na obično mlijeko, niti ga može, niti treba da zamijeni. Izvoli. Ja više volim obično mlijeko. Za svaku pohvalu. A ja. Tako je. Ja! U, drago mi je što to čujem. I svakoga dana mi treba da imamo 3 glavna obroka. Ko će da se javi da mi kaže kako se oni zovu? Ručak. Tako je, a između u vrtiću mi imamo i užinu. I to sve doprinosi vašem jakom razvoju i, jel tako, zdravlju. Aj sad nešto i da kažemo o zdravlju zubića. Kad mi treba da operemo zubiće? Ujutro i uveče. Tako je. Kako operemo zubiće? Ko će da mi se javi? Darija. Kako operemo zubiće? Četkicom i pastom. I pastom, jel tako? Odlično. Važno je da krenimo od posljednjeg zubića u vilici, da lijepo idemo kružnim pokretima od gore ka dole i polako da operemo baš svaki zubić u našoj vilici do posljednjeg. Isti postupak ponovimo i sa donjom vilicom. Tek tada smo u potpunosti oprali naše zubiće. Zašto se neko plaši da ode kod zubara? Zato što kada zubar puši zub, to decu mnogo boli. Tako je. Bol je nešto što nas zapravo sprečava, plaši da se javimo kod stomatologa. E zato, kada bi kontrole stomatologu bile redovne, taj bol bi se sprečio i zapravo niko se ne bi plašio da se javi zubaru i imao bi sjajan i lep osmeh koji se neguje baš od najranijeg uzrasta u kom ste sada vi. Obi, da li ti danas ideš ponovo kod zubara? Ispričaj nam. Ja sam... Ogi, moj Ogi. Prvi put kad sam bio kod zubara, plašio sam se. Ona mi je zubar rekao da te ne plašim i ona mi je stavio snagu u uza i ona sam i tada i ona sam dobio novu snagu. Jesi li izvadio taj stari zub? Da. Da. I sada se više ne plašiš? Ne plašiš sada. Sada se više Ognjen, a ni drugari, jel tako, ne plaše posjeta stomatologu. A da čujem, da li vi volite da spavate? Da. Ja. Aha, jesmo sigurno iskreni? Da. Spavanje je, deco, jako važno za vaše zdravlje, za zdrav rast i razvoj. Te je tako važno da svi uveče kroz neku rutinu isto vrijeme odlazimo u krevet i budimo se ujutru naspavani, odmorni. Šta se desi ako se neko ne naspava, recimo dugo gledao televiziju, što nije pohvalno, ali se desi? I kako se onda on osjeća?
Ko će da mi se javi? Ko se nije naspavao danas? Ja. Izvoli. Ne možemo da ustanemo ujutru. Tako, i kako se onda osjećamo? Pospano. Pospano, a kakva nam je koncentracija? Pospana, jako je na niskom nivou. I možemo li mi onda da učimo u vrtiću nešto novo? Ne. Da odgovorimo na zadatke vaspitača? Ne. Legnemo na stoj i zaspimo i onda to nije dobro. Zato je važno svi da ležemo uveče u isto vrijeme, da se dobro naspavamo i da zdravo rastemo i razvijamo se. E sad, da vas pitam, vezano za mobilne telefone i kompjutere i igrice. Ja ne gledam telefone, ni igrice, ni kompjuter, samo malo gledam televizor. Malo, dobro. Šta mislimo? Evo, pitanje pa da mi se jave zainteresovani. Da li je dug boravak kraj telefona i televizora zdrav za naš razvoj i rast ili nije? Ne. Dobro. Da li roditelji kontrolišu sadržaj koji vi pratite na telefonima? Kontrolišu, to je važno. I naravno, ne možemo izbeći. Televizija, te moderne tehnologije su tu. Važno je ograničiti se. Ne duže od sat vremena boraviti kraj televizije, odnosno već da to iskombinujete, jer to onda zaista nije zdravo. Mnogo je zdravije izaći napolje. Nemo. Malo je posla vrtića, malo gledam tu crtan i onda odem napolje. Prvo se prasvučem i odem napolje da sidem sa kucom. I? I ja napolje. Bravo, to je zaista lepo. Ja e sad, pošto je drugarica pričala o igranju sa kucom, aj nešto da kažemo o higijeni ruku. Jasno. Izvoli. Moramo da perimo ruke, zato što kada nešto pipamo, onda nam uđe u ruke bakterija. Tako. I onda moramo da operamo. A šta bi se desilo ako ne bismo oprali ruke, a na rukama puno bakterija? Pa onda ćemo da budemo bolesni. A kako ide ona pesmica? Pre, ko zna da mi to izrecituje? Pre i posle? Pre i posle jela, treba ruke prati, nemoj da te zato opominje mati. Prljavim se rukama. Rukama si za. Ajmo zajedno. Zagadim se rukama. Zagadim jelo, pa se bolest tako unese u telo. Kada smo napolju, svaki naš ulazak u kuću, odnosno u zatvoren prostor, mi treba da prvo uradimo šta? Da peremo ruke. Kako peremo ruke? Sa da istrljamo ruke. Dobro, i onda ih posušimo. Čime? Ili papirnim ubrusom. Kada se igramo sa kućnim ljubimcem, kao što je rekla drugarica, šta je važno posle da uradimo? Da peremo ruke. Tako je. Zašto da se ruke peru? Yeah.
koronavirusom, je li tako? Da. Taj koronavirus ipak mnogo narušava naše zdravlje. I ono što mi možemo i treba da radimo jeste da spriječimo da se inficiramo sa ovim virusom. Kako ćemo to da učinimo? Da li vi znate? Kako? Izvoli. Treba operemo ruke. Dobro. Higijena je jako važna. Dezinfekcija ruku također znači je važna u prevenciji koronavirusa, kao i generalno higijena. Ne dodirujemo prljavom rukom oči, usta i nos jer je to put da unesemo virus u organizam. Ukoliko se desi da neko se zakašlje ili kine, onda je to važno da stavi ruku. Je li tako? Da. Je li ima neko pitanje za mene? Kada mi jedemo čorbu spanać, tada nama ne treba lekar jer mi možemo da ozdravimo od spanaća jer spanać je mnogo zdrav. Bravo, bravo, i tako je. Mišić. I da mišići. I mišići su jaki, tako je. Izvoli. Pa ja nekad jednem bakine šnicle sa kečapom, sa pilavom, tako da jako volim da jedem, pa i volim i grašak da jedem, tako da sam je, tako da uvek tražim graške i mi sedemo tu prilag napolju i jedemo graške. Zajedno, jel tako? Svaka baka nas tu hrani. Bravo, to je porodično okupljanje koje je jako i raznovrsno, je li tako? I povrće da imamo i voće u našem jelovniku. Sonja, izvoli. Ja uvek sa mamom i tatom i sa sestrom i sa bratom uvek idem kod babe i djeda da jedemo kivi, uvek jedemo graška. To je zdravo da se jede. To je zdravo zato što ima dosta vitamina i minerala i onda je naš imunitet snažan, a kad je imunitet snažan, onda smo mi zdravi i ne možemo tek tako lako da se razbolimo. Paramo vojnike, vitaminike, koji će nas braniti od bolesti, jel? Tako je. Bilo mi je lepo da se družim sa vama, neke poznajem još od perioda uzrasta beba, pošto sam ja patronažna sestra i pratim vaš razvoj od najranijeg uzrasta, od uzrasta bebe pa nadalje. Tako da mi je drago da vidim kako ste porasli u velike i lepe dečake i devojčice. Ako budete željeli nešto još da čujete od nas ispred Doma zdravlja, vi nas slobodno pozovite i mi ćemo uvek doći da se družimo. Hvala. Jel važi? Hvala vam. Hvala i vama. Kao sestra na preventivi smatram da je jako važno od najranijeg uzrasta skrenuti pažnju deci i prilagođeno njihovom uzrastu na razne zdrave stilove života i promociju zdravlja. Ima mnogo značajnih i lijepih datuma u našem kalendaru zdravlja. Samim tim, 7. april je Svjetski dan zdravlja. Kao vaspitna ustanova mi učestvujemo u obeležavanju ovoga dana na prigodan način, prilagodit ćemo uzrastu dece, priče i aktivnosti o zdravlju. Pošto je zdravlje stanje potpunog fizičkog i psihičkog blagostanja, a ne samo odsustvo od bolesti,
za zdrav način života je potrebna pravilna ishrana, fizička aktivnost, boravak u prirodi, higijena, spavanje i odmor. Šta ste vi to naučili o higijeni zubića? Ovo, ne smijem da se jede ovo gore, sladoled i čokolada od ove, smije da se jede. Šta ima tu što smije da se jede? Voće, povrće, četkica i pasta. A jel voliš ti da jedeš voće i povrće? Da. Više nego čokoladu? Da. Šta vi to tu radite i šta ste to naučili o zdravlju? Da se ne jede čokolada, da je to slatko i da od toga ga budu prljavi zubići. Zubići moraju da se peru? Da. Šta je ovde prikazano na ovoj slici koju ti bojiš? To je, ovo ne smije da se jede, to je nezdravo. To ne smije da se jede, to su bombone, to su slatkiši, a ovo dole smije da se jede. A šta je to što smije da se jede? Voće i povrće. A zašto je još dobro voće i povrće? Zato što od njih možemo da imamo jake mišiće i možemo da porastemo. Kroz igru sve važne lekcije usvajaju se brže i lakše, poručuju iz predškolske ustanove Slava Ković, pa su ovakva obeležavanja datuma iz kalendara zdravlja najbolji podsjetnik na zdrave navike.